Ovom opremom značajno ćemo da povećamo kapacitete proizvodnje vina. Samim tim, na neki način, možemo da budemo sigurni za egzistenciju. Ja sam ovde video potencijal pre mnogo godina, zato što je ovo vinogradarski kraj, kao što svi dobro znate. Može da se radi, ko hoće da radi, može da se živi, ako se malo izađe iz nekog boksa ili kutije i ako se imaju snovi. Znači, ja sam imao san da ovo ovde bude.